Odslušao sam ovu pesmu Jovane Jeremić. Nažalost, velike pare bi platio da se izmisli vremenska mašina, da se vrati u prošlost, da se zaustavi, da ovo nikad u životu ne vidim. Upozoreni ste. Mislim, ljudi, ozbiljno vam kažem, vidjao sam svakakve stvari. Znači, nisam ja nov na YouTube-u da sam ovako šokiran. Znači, video sam klip čoveka kako jede govno od kera u parku. I mislim da bi radije to ponovo odgledao nego ovo. Ali za vas, zbog velike potražnje, žrtvovati. U prošlom klipu sam rekao da Didi i Jovana delaju malo... Delulu. Malo luckasto deluju, jel' tako? Mislim da postoji bolji primjer te odcepljenosti od realnosti od ovoga. Ovaj spot, toliko sam ponosna na njega. Čista erotika, ništa se ne vidi, a sve se sluti. I ljudi će imati priliku da vide šta znači kad je neko seks simbol, a da je to izvorno. Da ona izbaci ovo i u fazonu je, ali će ljudi da polude kad ovo vide. Jao, boginja seksi pila i muzike. Pesma počinje sa ono, škripanjem guma, zvukom helikoptera, potpisom Jovane Jeremić u fontu kao Đoković ono, na kameri kad se potpisuju u ćirilici. Fit devla, latinično. Ko je devla? Mislim da se i devla pita ko je devla. Otkrićemo, nadamo se. Ovo je devla. Jovana Jeremić pričala s menadžerom kao, ma nemoj ti ništa da mi se brineš, sredit će tebi mama Devita, neće li tebe tamo da pljačkaju za fit. Devito kod kuće. Nisu mogli ni da mu nađu masku prikladnu za njegovu facu. Lucha Libre. Rey Mysterio. Onaj gimp iz Pulp Fictiona. Kad rodiš dete muškarcu. Sad, ja imam teoriju ko je ovo, ali aj prvo da pogledamo kuda plovi ovaj broj pa ćemo da otkrijemo. Kad rodiš dete muškarcu. Dužan je. Da ti kupi Rolex. Pa šta ako živi u unutrašnjosti, nije on na Marsu. A mora da proda njivu. Izvini, neka zaradi. Izvini, neka zaradi. Ja sam neki kritičar, estetičar, neko sa nekim vrsnim ukusom za muziku. Meni, brate, šta god da pustiš više od 5 puta, meni će se svidjeti. Ono, nisam, ne kapiram, razumijete? Ali, to je ono mapa kao jezika gde su ukusi, kao slatko, slano, ljuto, gorko. Sad ćemo staviti mapu mog jezika ovdje i sad ću vam šta osjećam. Grko, što bi rekla moja baba. Kiselo gorko u mojim ustima. Šta je ovo? Šta je ovo? Jel troll? Jel ozbiljna? Ona kako priča preko muzike. Šta ako živi u unutrašnjosti, nije on na Marsu. Ovo skoro da je za gusle. Mislim, više je za gusle nego za pesmu. I prvi put sam mislio da je to samo ovaj intro, da ne, cijela pesma je ovo. I sad, tekst pesme je neki njen intervju u kojem ona priča da bi ona, da bi nju mogao da oplodiš, moraš da joj kupiš stan u centru, nov auto i Rolex. To ne pričam ja. To ona kaže u pesmi. Ne znam šta gledam, ljudi. Prvo fazonu, to je kao, to. Znači, bude prva pesma. Izvini, neka zaradi. Izvini, neka zaradi. Znate ono kad radite izazove kad ste bili klinci, sad kao uzmete mikser i stavite ono čokoladu, tunjevinu, kikiriki, sladoled i sve pomešate, sve mogu, meso, sve pomešate. I onda taj bućkuriš neko pojede kao izazov. Da je taj bućkuriš pesma, bilo bi ovo. Ne postoji bolje način da se ovo opiše. Ona je Gucci mama, pare sve napravi sama. Njega, ovaj Rey Mysterio opet. Ko je devla? Evo šta ja mislim. Ja mislim da je neko Jovani uzeo pare za ovu pesmu i shvatili su kakav su radioaktivni otrov napravili i nisu videli da imaju dodirnu tačku s time. I pošto je radioaktivno, kao u Černobilu, izolovali su se onim hazmat odelima. Hazmat odelo, da ne ostane ni otisak prsta, znači nikako niko da ne može da veže nešto s njima. Hazmat odelo u ovom slučaju je ovaj devla i onda je čovjek sve uradio. Muzika devla, tekst devla, aranžman devla, prateći vokali devla, mix master devla, multitalentovani umetnik. Ja googlam devla, čovjek ne postoji. Ne postoji. Ja mislim da ovaj lik ispod maske nije devito. Nije devito, mislim, prilično siguran, ali nije ni devla. Mislim da su izmislili ime, našli beskućnika na ulici, platili mu 10 evra da glumi budalu, da bi se nekako odstranili od ovoga. Zato što znaju kakvu su pošast pustili na svet. Ali neću vam ja suditi zbog ovoga. Neko sve to gleda.
on kad ljudi kažu u situacijama koje uopšte ono kao nije primereno, ono. Ja jednom u osnovnoj sapletem otaka, ono fazonu sa zemlje me gleda. Neko sve ovo vidi. Ja ubeđen bio sledećih 5 godina da sam pod kletvom. Tako da, u suštini, samo zamišljajte da je ovaj lik beskućnik od sad. Bićete bliži nego da zamišljate da je reper. Ona je Gucci mama, pare sve napravi sama. E sad, znamo da je Gucci mama, zato što u trenutku kad on to izgovara, ona drži Gucci torbu i to je neki napredan nivo simbolike i često se dešava u ovom spotu i vidimo da su ponosni na taj, na te suptilne stvari, pošto su svi potpisani koji su ga radili. Kako sam ga potpisao, ono... U koži i u svili, po njenom stanu karmini, ko da ušao si u lili. Ja, ljudi, toliko stvari se dešava u tako kratkom, ja ne znam šta da pomenem, znači... Sve svuda u isto vreme, ona je u fazonu seks, simbol, boginja, erotike. Meni su njeni pokreti toliko isforsirani, meni izgleda kao da je u opasnim bolovima. Deluje mi kao da ima grčeve pred porođaje. U krvi si mi kao droga. Ja znam da je u njenoj ludoj glavi ovaj pokret kao sensualan, seduktivan, zavodljiv. Ali meni izgleda kao da šmirgu preko drveta vuče. Ona je videla pesmu pre nego što otišla na ovaj intervju. Kako je moguće da ovo priča? I ljudi će imati priliku da vide šta znači kad je neko seks simbol, a da je to izvorno. Ali to puca od seksepila i od seksa. Kako je moguće da budeš, da imaš ovoliko samopouzdanja bez ikakvog pokrića? To bi se zapitao da si neiskusan. Ali ako si obratio pažnju na moj preposlednji klip i na moj dijagram iz njega, znamo da je realnost pojam koji Jovanu Jeremić ne zanima preterano. Znaš, kad ona kaže da je 30.000 ljudi... 30.000 ljudi je bilo, svi su pevali u glas. Toliko me Vrnjačka Banja ispoštovala, hvala vam puno od srca i hvala narodu što me... U Jovaninoj glavi ona priča 30.000 ljudi je pevalo sa njom u glas. I ti da pogledaš ovo, ne deluje kao da laže. Znači, ja mislim da ona stvarno veruje u to. To je Jovanina glava. Da se vratimo u prostor koji svi okupiramo, to je realnost. Razvuče moci i briga me, ajmo svi zajedno! Ja samo pjevam, ja samo sviram, ja nemam razloga... Ja kad sam delovo, meni je Jovana fascinantna, znači žena neironično nosi ogrtač na kojem piše kraljica šera. Ja mogu da je ovo osoba koja postoji, da nije neki crt, da možda je sretneš na ulici. Znači, ono, pogledaš nekog u oči, u fazonu si, kapiraš da smo u istoj realnosti, ja tebi sad pričam, ti kapiraš što ja pričam. Jovana ne kapira, kapira da, ono, to me plaši! Marko Jack verovatno ne kapira. Tako imate neki ljudi između realnosti i ko zna, ono, šta je ta peta dimenzija. U koži i u svili, po njenom stanu, karmini, ko da ušao si u lili. Šta je ovaj tekst, brate? Po njenom stanu u karmini kod ušao si u lili. Devla bljuje vatru. Je li ovo flex? Je li ovo pesmi ovo flex? To je flex. Stan ti izgleda kao apoteka. Devla booking info. I zvarno stoji broj telefona. Slušajte ovako, ljudi. Ja ovo snimam na ivici smrti. Kašljam, vjerojatno imam upalu pluća. Rebra me ubijaju od kašljanja. I opet sam odlučio da nisam mogao ovo da propustim. Znači, nikad nisam bio bliže smrti, a da sam više snimao. Ako biste mi ispoštali udarili subscribe da snimam do 500.000 subscribera, prvo možda ću ja jednog dana snimiti ovakvu hitčinu. Drugo, na kraju klipa ću pozvati Devu da vidim da možemo njegov angažman da sredimo. Ti si prava seksi bomba, radiš preko dobra roba, u krvi si mi kao droga, puške tebe ne vole zbog toga. Opet suptilna simbolika u spotu, znači, kučke tebe ne vole zbog toga. Kučke tebe ne vole zbog toga. Predan su miroljuba, kad čita one pesme. I sad nakon toga vidimo kratak kadar kako nju stvarno kučke ne vole zbog toga. Zbog čega je ne vole? Pa zato, bre, ja pretpostavljam da je zato što joj stan izgleda kao apoteka. Rečiš mi ko dobra roba. Retko pacova slik. I sad stvarno kad sam rekao beskućnik, baš ono, skoro da je očigledno, ono. Ima snima, gledao sam jedan Vice dokumentarac kad odu u rumunsko podzemlje gdje ljudi žive u šahtama. Ovaj lik liči na njihovog vođu. Brutalna je. Uuuu, kakvi pokreti, brate. Devla ima zabranjene pokrete. Brutalna je, seksi cela, ima telo toplo. E, ovo je seksi pil. Da sam ženka pacova, moraz. Pesma zvuči kao oni, znate one parodije ranije što su bila, ne znam, Vučić priča nešto i neko napravi pesmu. Been one fan, Gauss in the Juicy Deal, Juicy Deal.
Možda ona stvarno napravila pesmu. Ja mislim da je ovo na kočilo u studio nije. Rolex? Rolex. Kao da izgovara Rolex. Snorlax. Da mi kupiš Snorlax? Ako hoćeš da budeš Pokemon master, moraš da mi kupiš Snorlax? Snorlax? Kad rodiš dete muškarcu, duže nije. Da ti kupi Rolex, da ti kupi Rolex i najnoviji automobil. Da, što ovako duboko man tekst znači? Jer ima rap genius za... Ima stvarno rap genius za Jonu Jeremić. Čekajte, vidimo. Nikad ja nisam ni mislio da ti misla samo na Rolex. Bravo. Iskreno. Bravo. To misle ljudi koji nisu baš... Viš, oni to kao šta je pisac teo reći, znači kao ona je razmišljala šta hoće da kaže kada je to izgovarala. Misle, oni koji jesu materijalisti. Tako je. Kakvi judo manevri, znači ona kaže da nije materijalista, to misle materijalisti, ona govori, znači ona nije materijalista koja traži Rolex, nov auto i stan, kao to materijalisti misle. Ja koja nisam, to ne mislim, koja tražim Rolex, stan i auto. Kao Jovana, može Tudor, mora baš Rolex Jovana, može Tudor, mislim u suštini su ista kompanija, ne? Kao Rolex. Ti si mislila to, wow, što samo ti želiš. Da to može ti omogući. Tako je. A čovjek, ja mislim da tebi... I sad on se kao složi s njom. Ne treba joj, znaš, ono kao, sad su oni došli do neke dublje poente. Materialisti to, su to tako shvatili. Da, znam, ali ja volim Rolex. A, jer ja sam statusna. Znači, hoćeš ipak Rolex. Šta pričaš, bre? Kao nisam materialista, ali hoću sve moguće materijalne stvari. Ni u jednom trenutku ne pominjem ljubav, dobar otac, dobar muž, ni u jednom trenutku. Ali kao ja sam, nisam materialista. Zmana svako tebe želi jama. Šta je, brate, šta on ovdje radi? Da prostite drka, ovo je drkanje. Moja skromna interpretacija ovog teksta je da je pička Jovane Jeremić kao ona mašina za grickalice, ali umjesto novčića ubasiš stan u centru, novo auto i Rolexa i ispadne beba. Je to, ja to tako moj ograničeni mozak shvata ovo. Dok neko ne uradi video esej, kao interpretira sve ovo, šta je pisati ovo kaže. Radiš mi ko dobra roba, opa. Devla ima zabranjene pokrete. Pogledajte šta lik radi u spotu. Ovo li je reper? Bro hit them with the chiribu chiriba. Dobra roba, opa. Top 10 repera koje je Eminem bio uplašen da stavi u opis klipa da su napisali sve njegove pesme. Navi automobil. Rolex. Nastavit će se. Jovana, molim te. Ako gledaš ovo, imaj duše. Mislim da ova napaćena zemlja neće moći da izdrži. Znači, ako ima trunka duše iza tih tvojih ludih očiju, molim te. Mislim da još jednu ovakvu pesmu nećemo moći da podnesemo. Šta je još smešan deo? Na klipu. Na oficijalnoj strani pesme, prozivke od 1831 komentar, 1830 je negativno. Živote bedni. Top media liked. Kad poželim goste poslati kući, pustim ovu pesmu. Kanal lajkovao. Pesma je toliko dobra da mi je krv krenula iz ušiju. Svaki negativan komentar su ovi ljudi lajkovali. Možda su oni u fazonu, ljudi, kapiramo da je sranje. Ono, Devla lično lajkova ove komentare. A pošto ste udarili subscribe, sad zovemo Devlu. Zovem u vezi bukiranja nekog, sad ne znam da li je ovo tačan broj. Jeste tačan broj. Od Devle. Da. Da, zanima me kakve vrste nastupa radite, šta je sve otvoreno. Nešto treba. Sada nekih otprilike mjesec dana pa ću... Okej, pošto sam ja... Malo sam prilošen zdravlju. Pa sam treba da vidim da li radite sahrane. Bukirali smo ga, znači ne idem na onaj svet. Bez oprošte. A pošto svi do eklip sigurno će dopasti ovaj u kojoj komentarišem Jelenino plaknje na nacionalnoj televiziji zbog ocjene koje je imala u osnovnoj školi pre 20 godina. Klikite ovdje da gledate.